Aute volim jer imaju dušu. Moja soba je gledala na glavnu cestu koja je savršena ravnica i susjed 3 kuće dalje je imao Golfa dvojku VR6. Tad za mene ko klinac to je bila Golf dvojka, ali imala je taj poseban zvuk, znači jak zvuk koji sam slušao svako jutro i svaku noć, baš ono kaj te digne, kaj to je, kaj to tako jako grmi, od čega to je, zašto to je. Jednostavno tad sam dobio želju za autima, znači počeli su me zanimati auti. Krenuo sam u srednju školu, upisao automehaničara i do sad kroz ruke prošli su mi kad smo ganjali po šumi Jugić, Stojadin, Fiček, Peglica i to je tad bilo normalno, svako imao auto za po šumi. Prvi konkretni auto koji sam imao je bio BMW E36 i sa straight pipeom sam dobio dio onoga što me vuklo iz djetinjstva, dio tog zvuka, dio te strasti, dio te čari. To je za mene bilo jednostavno pojam. Kad si ga vidio u retrovizoru, preplašio si se, baš izgleda tak moćno, baš nabijeno. Ali, recimo, financijskim poteškoćama morao sam proći na nešto ekonomičnije, nisam ga više mogao točiti. Koliko god moja draga je plakala za tim BMW-om, na dvorište je stigla uronula mečka, doslovno mečka 190, ajmo reći, ishabano tvorničko stanje, visoka kokoza, one felgice nikakve. Jednostavno, to je moralo biti projekt. Znači, počeo sam polako gledat kaj s tim napraviti, kak to izvest, nešto, bilo šta. I onda upoznao sam jednog čovjeka koji mi je danas jako dobar prijatelj i kad sam ga upoznao, on je imao isti takav Mercedes, ali spušten, sa širokim felgama i tu mi je dao poticaj, znači dao mi je vjetar u leđa. I onda je krenulo sa mečkom. Znači, prvi stupanj, spustit ga, samo da ga je prizemljiti. I kad sam već prizemljio, tad sam dobio neku siluetu tog samog auta, kak bi on mogao izgledati. I normalno, Google, how to i tak to, neki blogovi. Dobio sam nekakvu viziju pomalo. Onda su stigle prve felge, širene čeličane, 8,5 jota u bijeloj boji i jednostavno tad je već bilo ajmo jako, nema labavo, ajmo jako. Stavio ja te felge, prizemljio ga još, otvrdnuo ovjes, držao se drugčije, ležao je bolje, mogao si brže ući u krivinu, brže izaći iz nje i to je već bilo nešto što već polako asocira na ono što je sada. I ono što je sada, ja mislim da to nema tako skorog završetka. Ne mora striktno biti da je to original, da to mora biti po PS-u, ne. Znači, baš sam htio složiti auto koji je suprotan svim pravilima. Znači, on ima čepove na felge od Porschea, sjedala iz E46 BMW-a, podbranik napred od Golfa trojke. Hoću da bude poseban, jedinstven i takav, znači bez obzira na reakciju ljudi, znači jednostavno treba biti svoj. Baš kao naljepnica na prednjoj šajbi kaže beautifully ruined i takav mora biti. Znači taj auto ne smije biti, niti će ikad biti tip top. Ja otišao u Augsburg servis i sad reži ga, daj nešto, daj zvuka. I mi stavili straight pipe, čistu protočnu cijev. Točno da savršeno pjeva punih 5 cilindara. I to je bilo jako preglasno. Morali smo nekaj tu napraviti i igrom slučaja naišao sam na lonac od Kawasaki 750 kubika, stavili mi njega i zvuk je perfektan. Glasan, a opet glasan je dalje. Mora grmiti, jebi ga. Puno toga je kemijano na autu i jednostavno baš moj auto je takav, jer slažem ga isključivo za sebe. Znači tu je naravno moja velika podrška, moja draga cura, djevojka, koja jednostavno ne samo da mi daje potpunu podršku, nego jednostavno mi pomaže. Dobro, veći dio dela ona, realno, ali
od lakiranja, limarenja, raskapanja, sastavljanja, pa dijelova unutrašnjosti, neke jednostavno jedinstvene stvari koje sam izradio isključivo sam, tipa čukice za vumetar, voltmetar i te neke stvari koje me jednostavno čine sretnim. Danas jednostavno je postalo sve nekakav pravilnik, znači na svaki auto mogu ići određene 3 felge i to je to, svi moraju biti identični. Jednostavno, ja sam htio napraviti takav auto koji je suprotan svim pravilima. Jednostavno, ja volim aute. Znači, bez obzira bilo koja je to marka, ja volim ih sve vidjeti zajedno. Znači, ne volim grupacije i jednostavno najveća strast u tome jer svakog auta vidim po nešto, ja u svakom autu vidim nešto ono posebno što ga čini, znači, individualnim. Nisam toliko ljubitelj nekakve brzine, ali volim kad ga stisneš, a on ponese. Jednostavno volim kad zadnji kraj proklizava i to nekak odmah je osmijeh na licu. Taj tren kada zadnji kotači prokližu, jednostavno zaboravim na sve probleme. Bez obzira koliko on sad trenutno nema dovoljno snage, plano je turbo naravno, bez turba niš, mora puhat. Ali taj dijelić sekunde nestaje sve, svi problemi nestaju. Danas malo na snimanju, pa uslijed nekakve radnje, bočne, naravno, desilo se to da mi ispod držač remena, ali ne smijemo gledati na njegove mane, svaki ima auto svoje mane i jednostavno moramo mu dati pažnje za to. Popraviš, složiš, zapriš haubu, ideš dalje. Jednostavno to je ljubav prema autima, u tome je čar i jednostavno nije mi problem, to je zapravo gušt kad ti na cesti možeš zmazati ruke, popraviti, to je to, idemo dalje. Većina ljudi kad vidi prvi put moj auto, nije mu jasno šta je to. Znači, uopće auto nema veze sa vezom. Sav je sfušan, ali je napet. Znači, reakcije su i negativne i pozitivne, ali jednostavno to je takav život. To je takav način života koji jednostavno svako od nas, da ne kažem čunera, proživljava. Kaj me najviše veseli kod mog auta? Pa recimo ujutro, kad sjednem, kad ga upalim i kad bubla do kilometar daleko, kad sve susjede probudim, to je jednostavno ta želja iz mladih dana, to bublanje. Sad sam ja taj koji radi buku u mojoj ulici i to me tak jako veseli. I još uz to me najviše veseli kod mog auta šper diferencijal, znači špera. Nema do toga, to je stvarno nekaj kaj morate to probati. To je vrh. To je strast. Svako može kupiti novi auto, platiti nekom da ga sredi, ali kad ti nešto sastaviš sa golim rukama, u low budgetu, uz pomoć svojih prijatelja Car Guysa, i jednostavno to je osmijeh. Kad svi zajedno se družite, slažete, svako ti kaže nešto i najdivnije ti kad ti neko kaže kaj ne bi mogao ovo. Onda automatski ne da sine jedna ideja, nego 1000 njih. I u tome je jednostavno čar slaganja, modificiranja. Ta mečka, koliko god da mi uzme sav novac koji zaradim, svo slobodno vrijeme moje i od moje drage, ali jednostavno sva nagrada je jedan palac gore na semaforu i to je sva nagrada koja ti god treba.